Ljubav je, ljubav je ljubav i to je tvoje. To koliko ćeš ti, kako ćeš ti da voliš, to je tvoja stvar. Ja to povezujem sa onim gledaj sebe, voli sebe, da, to je jako važno. Ali zapravo to nikako ne znači, ja primećujem da se dešava da ljudi time što vole sebe zaboravljaju druge. Sve sam unapred okončala i čekam da prođem. Ako je nešto trebalo da shvatim, zalud su se trudili i nisam shvatila ništa. Otkucavam, puštam stvari da mi odu, odbrojavam. Htela sam da ti kažem da sam se setila kako smo pustile svet kroz prste u parku. Iste me ruke umivaju. Nikako da se probudim, treba da te pustim, da se pustim, da pustim pusta, pusto, da spavam, da zaboravim da te čekam. Zapravo, htela sam da ti kažem da mi se pije hladno vino danima. Vidiš? Nisam postala bolja budala.